Smešteno u srcu Vojvodine, u opštini Žabalj, selo Gospođinci poznato je po poljoprivredi, a ponajviše po povrtarstvu. Nikola Ivanov poljoprivredom se bavi od 80-ih godina. Počeo je od paprike i lubenice, a posljednjih 10-ak godina sadi i krastavce, po čemu je i poznat. Iako u penziji, još uvijek intenzivno učestvuje u radovima na njivi, u čemu mu pomaže i sin. Ja imam svega 6 jutara zemlje i sin ima nešto više, pa on mi malo pomaže, mada ne radimo zajedno. On radi svoj deo, ja moj, jedino krastavce imamo zajedno. On prska i tako neke stvari, ja malo ove lakše i tako. Dopunjujem taj finansijski fond. Sad momentalno najradovi koji su u toku, to su branje krastavaca, koji su i plevljenje paprike koje je pri kraju. Znači sada je zalivanje i branje krastavaca najžešće. A kukuruz kako mu ide? Pa kukuruz, nemamo mnogo kukuruza, ono što je bilo njemu potrebno, mi smo uradili, njega ne zalivamo. Znači sada kako vreme dozvoli, tako će biti. Za sada je dobro, imao je dobre uslove, a sad dalje vidjet ćemo kako će izdržati ovaj pakao. Što se tiče plasmana krastavaca, Nikola kaže da ih prodaju preko nemačke firme Fabrika za konzerviranje krastavaca Mamiger Konzerven, poznate u tom kraju. Mi radimo, fiksna je cena određena pre godinu dana, znači jesena smo imali cenu i tako je. Nije loš krastavac ove godine, dosta je dobar, ali je platforma nam je dosta loša i onda ima 100 problema, uvijek neki problema. Što se tiče cene, mogla bi da bude malo veća, ne kažem nešto u odnosu na ostalo, tako je nekako, kao i sve vidite, dosta su niske cene. U poljoprivredi sada je to problema, to je to. Za krastavac i za kukuruz? Pa za kukuruz je baš mizerna cena i za pšenicu i sve, ali za krastavac nekako još ima jedno dve klase koje su jako baš jeftine i mala je cena, ali inače nekako se u krastavce može uklopiti ako nađeš društvo dobro, što je jako, jako, jako teško, i da je platforme da su malo bolje remontovane, to je već sada do ovih za koji mi radimo kooperaciju, ali oni sve više prelaze na to da rade sami, uzimaju zakup zemlju ovdje, taj Nemac, i on radi sve sam, tako da ga baš ne interesuju naročito ove platforme koje daje drugima. Nikola naglašava i koliko platforma za branje krastavaca pomaže u radu. Od kad radim sa tim Nemcima, to je već 10-ak godina, pa bez njih se ne bi moglo brati, ovak površina se ne bi moglo brati bez platforme, a znači mnogo pomaže i to je, ide u slopu s krastavicima, ne može se raditi bez nje. Nikola kroz osmeh kaže da je savjet za mlade da se ne bave ovim poslom jer je krvav i dodaje, mada kad zavoliš, teško ga je napustiti. Ja možda i ne bi morao ovo sada da radim, ali baš ima dva razloga. Jedan je penziju kao i da nemam, to je kao neka socijala, a što se tiče i volim to. Dugo sam radio i zavoleo sam i baš volim to. Nije mi još teško, mada i zdravlje popušta i godine su tu, ali još se nekako držimo. Što se pšenice, kukuruza i vremenskih uslova tiče, Nikola smatra da godina može da bude dobra ukoliko do kraja avgusta padne još kiše. Ovaj period koji je do sada iza nas, taj je bio izuzetno pogodan za kukuruz. Ali sve to džabe kad su toliko niske cene da je smiješno o tome i pričati. Eto, za pšenicu vidite kolika je otkupna cena, to je samo da okrećeš nešto da bi radio, ništa tu, nema neke velike zarade. To treba, to je jedino neke velike površine pa da tu nađeš neku matematiku. Na ovako da od toga živiš, sa srednji poljoprivrednik ne može. Znači moraš da pređeš na ovako nešto gdje je mnogo teže, mnogo iziskuje više rada, a od pšenice i kukuruza definitivno za ove sitne poljoprivrednike leba nema. Na njivi smo razgovarali i sa radnicima koji beru krastavac. Iako su velike vrućine, uz muziku i dosta vode, mlađi radnici kažu da im nije mnogo naporno, kao i da im pogon za branje krastavca dosta pomaže, jer ne moraju sve vreme biti na suncu. Počela sam da branim krastavac pre godinu dana. Posao nije težak, lagano je, ide brzo, brzo se radi. Brzo ukapiraš i ako prvi put ideš da radiš, brzo skontaš kako se to radi. Dobra je plata, mislim dnevnica. I to je to. Samo kad je toplo malo, onda je malo lošije, ali
ide svejedno. Kad imamo društvo, kao da se družimo, onda nam brže prođe dan. Kad smo ovako sad sami nekad ili kad nema društva dobrog, onda sporije malo. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati. Sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.